Dobroveče i dobrodošli na još jedan online događaj Mense Srbije. Moje ime je Jelena Isajlović i večeras ću biti u ulozi moderatora. Tema našeg večerašnjeg razgovora glasi LinkedIn je rudnik zlata za profesionalni razvoj, a o tome ću razgovarati sa našom članicom Ivanom Kulpinac-Crepulja, koja koristi autorsko ime Catherine B. Roy. Ivana, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla. Drago mi je da te ponovo vidim. Verujem da je nekima od vas Ivana i poznata, zato što je naš gost po drugi put. Ukoliko ste propustili moj prethodni razgovor sa njom, možete ga pronaći na YouTube kanalu Mense Srbije, a postavit ćemo i link tog našeg razgovora u komentarima ispod ovog videa, tako da možete kasnije i pogledati taj intervju kako biste malo bolje upoznali i moju večerašnju gošću. Sasvim sam sigurna da ćete dobiti želju da je bolje upoznate kada budete čuli njenu profesionalnu priču. Ivana, ako ti je to u redu, voljela bih na početku da napravim mali uvod u našu večerašnju temu, da gledaocima objasnimo šta će to moći da čuju od nas večeras. Naravno. Verujem da mnogi od vas imaju profil na LinkedInu ili su barem čuli za njega, ali da ga ne koriste baš aktivno. LinkedIn je prošao kroz nekoliko značajnih promjena i od elektronskog CV-a postao je najmoćniji alat za profesionalni razvoj, pretraživač sa najboljim performansama, najefikasniji socijalni medij i poslovno-marketinški portal. Mi imamo tu sreću da je poznavalac ove oblasti večeras sa nama i da je voljna da svoje znanje podeli. Između ostalog, večeras ćete moći da saznate zašto je LinkedIn rudnik zlata za biznis i profesionalni razvoj, kako izgraditi međunarodnu karijeru iz Srbije, kako pronaći put do posla koji nam najviše odgovara u kompaniji za koju bismo najradije radili bilo gde u svetu. Čućete Ivaninu priču profesionalne transformacije i ekspanzije poslovanja na LinkedInu. Otkrićemo nešto o njenim saradnjama sa kompanijama poput Microsofta, Goldman Sachsa, TEDxa. Saznaćemo kako su pronašle kompanije poput Forbes Books, LinkedIn Learning i klijenti iz 30 zemalja sveta. I kako je njen brand postao verifikovan i viralan na Google zahvaljujući LinkedInu. Pa verujem da je ovaj uvod već dovoljno zainteresovao naše gledaoce, a sada ću vam i predstaviti Ivanu tako što ću pročitati njenu kratku biografiju. Ivana Kulpinac-Crepulja sve vreme radi iz Novog Sada, ali je međunarodno prepoznat biznis coach i coach za lični razvoj, best-selling autor, podcaster i višestruko nagrađivani total lider. Ivanino autorsko ime, Catherine B. Roy, verifikovao je Google sa 50 miliona pregleda, a njene socijalne mreže broje oko 150.000 pratilaca sa preko 50 miliona kontakata u udruženjima gde je Ivana gost ekspert. Ivana, za početak želim da te pitam kome naša večerašnja priča može da bude korisna. Ljudima koji već imaju svoj biznis pa žele da ga razviju i dalje unaprede, ljudima koji traže klijente ili onima koji su zapravo u potrazi za poslodavce. Dobroveče još jednom svima i posebno našim gledalcima koji su se pridružili online. LinkedIn ima više modova korišćenja, što nije poznato nama ovdje uglavnom. I zavisi u kom modu ćemo ga koristiti. Tako da sve grupacije, ako mogu tako da kažem, koje si navela su pokrivene upotrebom LinkedIna. Ako ga koristimo u takozvanom kreator modu, to je savršeno za lične biznise, za servise, za coacheve, konsultante, edukaciju. A ako ga koristimo, a da nije u kreator modu, onda je on klasičan CV kao što je i ranije bio. Ali ono što bih ja voljela posebno da napomenem je da je sve bazirano na human-to-human connection. Znači, na svim drugim socijalnim mrežama ljudi prosto provode vreme zabavljajući se ili iz nekih drugih razloga. Na LinkedInu su svi tu da bi se unapredili, da bi nešto napredili u svom biznisu, da bi unapredili u svom ličnom razvoju i samim tim, ako želimo da unapredimo svoje poslovanje, treba da se povežemo sa adekvatnim ljudima. Ako treba da pronađemo adekvatan posao, treba da budemo proaktivni, a ne da čekamo da nas neko kontaktira. Ako želimo da promenimo svoju karijeru ili karijerni put, nema ništa bolje od LinkedIna jer će svako dobiti notifikaciju o tome, zavisno od toga s kim smo vezani. Dakle, ključ upotrebe LinkedIna nije LinkedIn. Nama LinkedIn ne treba. Ishod
koji nam LinkedIn daje, a sad citiram jednu od mojih mentorki, je ono što nam je neophodno. Zavisno od toga šta mi želimo da bude naš ishod, mi ćemo ga koristiti na adekvatan način. Verovatno je iz tog razloga i dat ovaj epitet rudnik zlata, zato što u stvari od nas zavisi na koji način ćemo ga iskoristiti. Upravo zato i zato što su tamo svi decision makeri. Dakle, svi ljudi koji donose odluke su tamo i postoje različiti nivoji konekcija. Realno, dokazano ja i mi sami znamo da 1 do 2 konekcije nas deli od nekoga ko može da promeni naš život. Nije poenta da se ja povežem direktno sa Oprahom Winfrey. Poenta je da se ja povežem sa nekim koji nju zna. A to sigurno neće uspeti ni na Instagramu, ni na Facebooku, ni na Googleu, ni na kojim socijalnim mrežama, nego na onoj platformi koja ima najveću količinu podataka koji se mogu obraditi i pomoći mi kako da dođem do adekvatne osobe. Da, sjajan termin si iskoristila, a to su konekcije. Zapravo na Facebooku su prijatelji, a LinkedIn nije mreža gde, dobro, možemo naravno da formiramo neka prijateljstva, ali nije to glavna svrha, već je upravo to da imamo neke konekcije, neka poznanstva koje mogu biti korisna. Upravo tako, jer na drugim mestima to je kao da pravimo žurku u dvorištu, a LinkedIn je networking event. I zbog toga je potpuno drugi identitet nas koji tamo boravimo nego na drugim socijalnim mrežama. Ali je i svrha upotrebe drugačije i zavisi od toga šta želimo da postignemo. Jer vrednost je neograničena. Ne postoji osoba ili kompanija do koje ne možemo doći ako smo na pravom mestu. Ono što si ti napomenula je da je doživeo transformaciju. Doživeo je transformaciju jer ga je Microsoft kupio 2017. godine i uložio neverovatno mnogo da iskoristi sve podatke koje su ljudi tamo ostavljali i da ga transformiše iz jednog pasivnog okruženja u izuzetno aktivno okruženje. Jer mi ako smo pred očima pravih ljudi, oni će doći kod nas. Nije svrha da mi tražimo, nije svrha da oni nas kontaktiraju radi posla preko nekog CV-a. Svrha je da mi imamo svoj personalni brand koji će odavati adekvatan kredibilitet, koji će nas predstaviti na jasan način, da znamo da koristimo taj algoritam i da budemo viđeni od strane ljudi koji mogu da donesu promenu. Kada ti ljudi nama priđu, onda je uloga u pregovorima potpuno drugačija i samim tim dolazi do boljih rezultata. Vrlo je jasno. Da, vrlo je jednostavno kad ti govoriš o tome. Htela bih samo kratku pauzu da napravim sada u ovom našem razgovoru, samo da podsjetim naše gledaoce da slobodno ostavljaju pitanja ukoliko ih imaju u komentarima, zato što verujem da će im ova priča biti interesantna, da će možda neko pitanje da im padne na pamet i bilo bi zaista dragoceno da svoje razmišljanja ostavljaju u komentarima. Mi ćemo naravno to pratiti i ja ću ti postaviti pitanja koja i oni budu postavljali u komentarima. Reci, molim te, kakva atmosfera vlada na LinkedInu, s obzirom da kažeš da su tu glavni decision makeri, odnosno ljudi koji donose neke važne odluke? Kako mi možemo sa njima da stupimo u kontakt? To su najfascinantniji ljudi na svetu. Svaka osoba koja je ostvarena, ona prosto nema potrebu da iskazuje svoj ego ili da dominira. I mi imamo potpuno opozitan način razmišljanja vezano za te osobe. Poenta čitave priče je da su svi ljudi i da je svima njima potrebna podrška. Ako mi izgradimo svoj personalni brand tako da on govori za nas i u naše ime, onda je prirodno da takvi ljudi revidiraju ka nama. Ako smo mi pasivni korisnici, tako da taj profil ili bilo šta online ne govori ništa vredno nama, sasvim je prirodno da oni neće znati ko smo mi i samim tim moramo pružiti mnogo više energije da objasnimo to, tako? Tako da, moje iskustvo, pomenula si da zaista radim sa ljudima iz 30 zemalja sveta. To su uglavnom ljudi na visokim korporacijskim pozicijama koji ili žele da izgrade jasniji, precizniji i jači lični brand ili žele da tranzitiraju iz korporacije u sopstveni biznis kao što sam to ja uradila, ili su ljudi koji već imaju svoje biznise, a žele da skaliraju. Jer u čemu se radi? 2% visibility-a koji imamo, dakle, zavisno od toga koliko smo vidljivi,
će biti ono što je zaista zlato. Odnosno, u ličnom biznisu 2% vidljivosti će biti konvertovano u prospekte, odnosno potencijalni klijent. Isto tako, 2% vidljivosti za nekog ko traži posao, a tamo ima standardan content koji odaje vrednost, će biti pozitivan ishod za pronalaženje tog posla. Dakle, 2% možda zvuči malo. A šta ako ja imam 30.000 konekcija i ostavim samo komentar na tvoj post i mojih 30.000 ljudi to vidi? Multipliciramo to sa mojom mrežom od n hiljada ljudi puta toliko hiljada konekcija. Vidimo kako to prosto raste. Ako mi imamo takozvani value proposition ili MVP koji možemo da ponudimo tom tržištu, bilo da je to naša stručnost ili naš servis ili bilo šta, oni će prosto doći preko nas nego kod nekog za koga nisu čuli. I tako biznis raste. I prosto formula je vrlo jednostavna stvari. Naravno, samo je važno na početku dobiti taj neki vetar u leđa, a kasnije se sve već to samo nekako razvija. Ili se udružiti sa nekim koji je već takozvana B-level konekcija. Postoje A nivo konekcije, to su konekcije koje su takozvani industry lideri. Dakle, moj profil po Social Selling Indexu, objasnit ću šta je to, to je statistički podatak koji prikazuje poziciju u čitavoj industriji, je 1% u industriji, 1% u mojoj mreži. Dakle, ja sam industry lider, odnosno LinkedIn je mene prepoznao kao influencera u određenom domenu. Kako će ljudi doći do mene? Pa najlakše će doći tako što će se konektovati sa nekim ko je B konekcija, odnosno nekim ko mene zna. Je li tako? Isto tako, bilo ko drugi, Ariana Huffington, Vishen Lakhiani, kogod je A konekcija, kako ćemo se konektovati sa njim? Networking metodama preko B konekcije. Tako raste, jer niko nije narastao sam. Svakom je potreban neko ko će ga povući. Naš zadatak je da se prikažemo i predstavimo pred osobama koje mogu da nas povuku. A ne da verglamo konstantno sami pokušavajući da dobijemo rezultat. A što bi to radila ako znaš već nekoga ko je to radio? Da, zašto bismo to radili kad postoji lakši put? A reci mi, koja su zapravo merila uspešnosti na društvenim mrežama? Da li je to broj lajkova, broj pregleda? Mnogo ima tu tih novih termina kojima smo morali da ovladamo, šerovi, kako već. Na što treba da se fokusiramo? Ja tu odmah želim da se izvinim što koristim anglicizme, ali neizbežno je. Ne postoje neke naše reči koje ja mogu da upotrebim. Ali na samom LinkedInu, kao što sam rekla, postoji taj Social Selling Index. LinkedIn ima takozvani artificial intelligence iz backenda koji posmatra nas i naše kretanje kroz čitavu mrežu. I posmatra nekoliko parametara. Koliko smo aktivni, koliko se povezujemo sa ljudima, kakav je naš personalni brand i tako neke stvari. Moram da kažem da taj takozvani game of numbers više nije takav kao što se mislilo da jeste. Ja imam preko 150.000 ljudi koji me prate na različitim socijalnim mrežama. Nije stvar kvantiteta, stvar je kvaliteta. Jer ako meni priđe vice president, kao što je se desilo pre par dana T-Mobile globalnog, ta konekcija je mnogo vrednija od 10.000 konekcija koje su pasivni posmatrači. Je li tako? Dakle, ono što može da se monetizuje u bilo kom kontekstu, da li je to monetizacija našeg servisa, naše usluge, našeg proizvoda ili mi tražimo posao, je taj visibility. Dakle, moramo biti vidljivi da bismo ostvarili taj procenat uspešnosti, statistički. Ali sa druge strane, ko nas gleda? Znači, to je jako velika razlika. Jer postoji određen biznis model koji može da se posmatra u bilo kom segmentu. Nebitno da li radimo za sebe ili tražimo posao. Postoji 9 elemenata koji moraju biti savršeno, precizno određeni. Jedan od tih 9 elemenata je upravo to povezivanje sa adekvatnim ljudima, odnosno mrežom. Zato što je internet jedna mreža gde su povezane tačkice. Mogu ja biti povezana sa 50 miliona tačkica koje
su pasivni posmatrači, a da 2 tačkice donesu ključnu odluku u tome da pomere moju karijeru. Dakle, radi se o strategijskoj upotrebi mreže koja nam daje najmoćniji search engine na svetu kako bismo se povezali sa pravim ljudima. A da li mi imamo 1000 ili 150.000 ljudi, to je možda važno samo marketing agencijama koje možda hoće da nas angažuju za neku promociju, ali ne vidim da je to svrha i cilj bilo koga od nas. S obzirom da si nam objasnila sve te neke važne stvari na koje treba da obratimo pažnju, možemo li znati tvoje trenutne rezultate na LinkedInu? Pa ja sam počela svoje rezultate da merim rezultatima svojih klijenata. Tako da posljednji rezultat moje klijentkinje iz Brisela da je imala preko 250.000 pregleda na jednom postu, odnosno da je trendovala u hashtagu networkinga sa preko 3 miliona ljudi. I da je samim tim regrutovala 4 high ticket klijenata koji njoj pokrivaju biznis na nekoliko mjeseci. Mene zovu LinkedIn Wonder Woman, što je strašno cool. Tako da su moji rezultati u tim rangovima da idu od 70 pa do 250.000 pregleda. Ali kao što sam rekla, ja sam sada više refokusirana na automatizaciju svog poslovanja jer ne mogu da postignem sve da radim sama. Tako da te brojke nećete sada vidjeti. Meni je cilj da ja budem prepoznata od strane adekvatnih decision makera i medijskih kuća u ovom trenutku. Tako da ne bih brojala svoje engagement rezultate, ali bih istakla SSI koji je u 1% industrije koja se tiče online poslovanja. A koja je generalno tvoja LinkedIn priča? Pre koliko vremena si napravila profil? Da li si aktivna od samog početka ili si i ti imala ovaj period kao i većina ljudi da prvo budeš onako nemi posmatrač? Profil nisam napravila ja. To je jedna jako zanimljiva priča. Ja sam imala svoj profil, ja sam bila programer 15 godina i meni je LinkedIn služio kao izvor za potencijalnu promjenu posla. Ja? Profil je napravio moj editor pre nego što ćemo mi objaviti moju knjigu i on se time bavio. Meni to apsolutno nije ništa značilo, bit ću iskrena. Onda sam otišla na jednu konferenciju gdje sam čula predavanje izvršnih direktora Tesla Motorsa koji su pričali o razvoju poslovanja, pri čemu meni apsolutno nije bilo jasno zašto Elon Musk, Tesla, kakve veze, znači apsolutno mi ništa nije bilo jasno. Onda sam ja krenula malo da istražujem. To je bila neka 2019. možda, gdje sam ja kao bivši programer vrlo lako shvatala te algoritme i shvatala o čemu se tu radi, šta to Microsoft u stvari pokušala da uradi, a to je zanimljivo da su me zvali da održim trening u Microsoftu o LinkedInu, pa sam ja njima rekla, vi stvarno hoćete da ja vama kažem šta radim pa da promenite algoritam, ne baš. Tako da je to bilo vrlo simpatično i sve je počelo da se vrti oko toga. Moje kompletno poslovanje nije bilo bazirano ni na LinkedInu, niti je to bila svrha. Moja misija je da pomognem ljudima da rade ono što vole, kako bi tranzitirali iz sistema i kako ne bi bili zarobljeni u nekim boksevima koji im ne dozvoljavaju da ostvare svoj pun potencijal. Ja sam shvatila da je LinkedIn kao alat, najbolji alat za dostizanje te slobode. Dakle, misija je mnogo šira. I onog trenutka kada sam se ja ohrabrila da ispričam svoju priču na LinkedInu, javio se TEDx. Dakle, ja nisam konkurisala na TEDx. Ja sam se javila TEDxu u Beogradu, oni su mi rekli da sačekam još godinu dana, a onda su me iz New Yorka kontaktirali da dođem i ne treba ništa da se prijavljuje. Tim dolaskom ja sam dobila veći rating i samim tim je to sve počelo da raste. Pojavio se Forbes Books koji želi da objavi moju sljedeću knjigu, pojavio se LinkedIn Learning, dakle oni su meni nudili da mi plate sve da idem u Santa Barbaru da snimim sa njima kurs. Ja samo želim da naši ljudi shvate da su potpuno neograničene mogućnosti. Ne postoji ni jedan pretraživač na ovom svetu koji ima toliku moć kao LinkedIn. Jer mi šta god da tražimo na Google, nema tu preciznost lokacije, preciznost šta je neko završio, preciznost u kojoj firmi je radio.
ili kako hoćemo da se povežemo s decision makerima neke firme. Ja sam prosto shvatila da je moje pozicioniranje takvo da treba da nastavim da rastem u tom pravcu. I ne da nudim svoju uslugu, nego da privlačem ka sebi, odnosno ka tome šta ja nudim. I tada je LinkedIn izašao u prvi plan. Inače, to apsolutno nije bilo, dakle, ja sam bila potpuno tabula rasa što se tiče toga. Ništa nisam znala. Kad sam shvatila, onda sam se i pravila malo promenila. A reci mi, na koji način su oni uspeli da te pronađu? Pomenula si TEDx, pomenula si LinkedIn Learning. Na koji način si ti privukla njihovu pažnju? Postoje različite strategije kako ćemo biti vidljivi ispred adekvatnih očiju, ako mogu tako da kažem. Ja imam svoj lični hashtag koji se zove Catherine Biroj i prilikom postavljanja bilo kog kontenta ja koristim taj hashtag. Hashtagovi su poznata stvar na svim mrežama, ali LinkedIn ga koristi drugačije. Ja sam odmah primetila, a to je bila programerska profesionalna deformacija, da LinkedIn uključuje taj hashtag u URL tog posta, odnosno u link tog posta. Šta to znači? To znači da će moj hashtag biti uključen ne samo u link tog posta, nego da će ga prepoznati Google. Šta to dalje znači? To znači da bilo ko bude ostavio bilo kakvu reakciju na moj post, triggeruje Google da u stvari zbraja te rezultate pretrage. Šta se dalje dešava? Ako bilo ko bude ostavio komentar, kompletna njihova mreža vidi moj content, a samim tim ga ponovo vidi Google. Zašto sad ja stalno ponavljam Google? Zato što ako se pretraži Catherine Biroj na Google, zavisi od pretraživača i lokacije pretrage, vi ćete dobiti od 20 do 200 miliona pregleda. Jennifer Aniston ima 134 miliona. Ja nisam bila udata za Brexit. Znači, ako budemo naučili procese koji se kriju iza, moći ćemo vrlo lako da dođemo ispred pravih očiju i da im dopustimo da nam priđu. Poenta je da im samo dopustimo da nam priđu. A na koji način mi možemo da pronađemo put do posla koji nam najviše odgovara u nekim kompanijama koje su možda inostrane? Znači, ako zamislimo da nismo mi neko ko može da pruža neke usluge, da imamo sopstvenu firmu, sopstveni biznis, već zapravo želimo da se zaposlimo negde. Na koji način tu sad možemo da privučemo pažnju? Vrlo jednostavno. Ajde da kažemo da želimo da radimo u Apple-u. Samo ćemo prosto pretražiti Apple na LinkedInu. Otvorit ćemo oficijalni page Apple-ov gde će nam oni izlistati sve zaposlene u Apple-u. I putem tog linka mi ćemo moći da vidimo ko su ti zaposleni, šta oni predstavljaju u toj kompaniji, koja je lokacija gde oni rade, gde mi u stvari želimo da radimo. Jednostavno ćemo biti ljudi i povezat ćemo se sa njima. Šta će se sledeće desiti? Desit će se da ćemo, ako se povežu sa nama, mi biti ti koji će oni viđati, mi ćemo uspostaviti neku zdravu ljudsku konekciju sa njima. To su sve samo ljudi. I ako mi možemo da pružimo vrednost, a da je ta vrednost usto još i vidljiva, kao što je tu vidljiva, pa tu se ne pregovara ni o poziciji, ni o cenama, ni o plati, prosto se jasno očitava vrednost i to ide prirodno. Jer takve kompanije koje stvarno vrednuju kvalitet i koje su stvarno spremne da plate za kvalitet, one će jedva dočekati da regrutuju nekog sa takvim profilom. Zaista nije komplikovano. Da, pretpostavljam da se pažnja tih ljudi koji su zaposleni možda u kompanijama gde bismo mi želeli da radimo najviše privlači nekim interesantnim objavama. Je li neophodno da te objave budu recimo vezane za baš oblast kojom se oni bave ili je sasvim u redu da recimo ja kao farmaceut postavim sada snimak ovog našeg razgovora koji možda nema veze sa farmacijom, ali predstavlja neki moj hobi? Sve se vrti oko ličnog brenda. Pošto je ovaj razgovor recimo pod okriljem Mense, a Mensa ima visok kredibilitet, samim tim postavljanjem ovog razgovora tebi raste kredibilitet u očima pravih ljudi. Tako da ono što sam ja doživjela je da mi
a oni imaju odeljenja koja se bave istraživanjem ljudi koji njima mogu doneti neku promenu u poslovanju. Mi to ni ne znamo. Dakle, Goldman Sachs je najveća svetska investiciona banka koja je mene regrutovala za executive funkciju u Londonu. Ja nisam prihvatila da prođem čitav proces regrutacije jer je moj sin tada imao 1.5 godina i to bi podrazumevalo da ja na neko vreme mogu da ga ostavim. Regruter je došao do mene preko LinkedIna jer sam ja već počela da gradim svoju reputaciju tamo, ali sam ja njoj otvoreno rekla u jednom prijatnom razgovoru da ja ne mogu da radim u korporaciji tada na taj način, ali da bih voljela da razvijem svoje poslovanje. I ona je mene uputila na resurse Goldman Sachsa, koje ako budem naučila i položila i sertifikovala se, oni će me naučiti šta treba dalje da radim. Dakle, ja sam iz tog pregovora gde sam ja bila regrutovana kao potencijalni zaposleni, u stvari dobila resurse koji su meni potrebni za svoj posao. Tako da granice uopšte ne postoje. Kada sam ih pitala kako su došli do mene, ona mi je rekla: mi smo istraživali prostor gde su rođeni Nikola Tesla i Mihajlo Pupin. Pošto smo shvatili da su to, najveći ljudi čovečanstva koji su promenili tok, mi želimo da vidimo ko se tu još nalazi, ko nama može kulturološki i svojim znanjima da promeni način poslovanja. Ja sam bila u šoku jer apsolutno mi takav pristup nije jasan. Dakle, kod nas je nažalost taj termin veza dobio loše značenje. Recommendation ili networking je ista stvar, ali se bazira zaista na vrednosti i na preporuci nekoga ko stoji iza tebe. I samim tim, kada se tako veliki brendovi nalaze iza tebe, onda nema dalje prostora manipulaciji. Dakle, važna je konzistentnost u postavljanju kontenta. Što više kontenta postavljamo, ne više jednom dnevno, ali što više postavljamo, to ćemo biti vidljiviji. Da li treba da bude samo za našu profesiju, naravno ako nam je to cilj, da li treba da bude nešto drugo, sve što podiže kredibilitet. Dakle, nećemo sigurno postavljati neke postove kao na Facebooku s macama i kucama, jer koja je poenta. Ali, da li ćemo postaviti ovaj intervju? Naravno da hoćemo. Zašto? Zato što je ovo visoko kredibilan intervju, zato što je ovo visoko kredibilna institucija i zato što to svima nama doprinosi u razvoju našeg ličnog brenda. I vrlo je jasno. Da, a recimo kada vrlo često na društvenim mrežama vidimo neki video gde je neko podelio i na kraju videa oni kažu: molimo vas, podelite ovaj naš video. Jel to doprinosi boljem viđanju tog materijala i većoj popularnosti, da tako kažem, ili to na LinkedInu možda nije slučaj? Ne, na LinkedInu to uopšte ne doprinosi ničemu, zato što algoritam funkcioniše potpuno drugačije. LinkedIn hoće originalnu kreaciju. Njih ne interesuje šerovanje tuđeg materijala. Tako da svaki šer je samo lep gest i to je sve. Ono što je važno jeste da mi možemo da upotrebimo recimo taj post kao svoj post, a da odamo zaslugu kreatoru. Tada će i kreator i mi dobiti veći visibility. Dakle, svaka društvena mreža ima svoj algoritam. Taj algoritam ne zna niko osim onog koga je napravio. Svi ovi digital marketing stručnjaci rade na bazi pretpostavki i statističkih podataka, na bazi onoga šta za njih funkcioniše. Ja kao programer znam da to tako ne funkcioniše. I sva ta pravila koje oni iznose kao pravila su samo pretpostavke. A znamo da pretpostavka ume da bude majka gluposti. Tako da samo ono što je originalno, samo ono što je naše zaista, samo ono što daje vrednost i što je edukativno će biti predstavljeno na visok način. Ja ću čak otkriti šta se dešava iza zavese. LinkedIn ima tim ljudi koji, ako je post bilo kakvog drugog karaktera, osim edukativnog, može da bude zabavnog, ali neće dobro proći, se sklanja. Znači, ako je nasilje, ako je oružje, ako je bilo kakva diskriminacija, to će nestati. Tako da oni su vrlo usmereni na veliki nivo security-a i na original. I to je ono što daje toj mreži vrednost u stvari.
Da, važno je biti originalni i između ostalog na taj način i doprinosimo razvoju našeg sopstvenog ličnog brenda. A reci mi, da li LinkedIn podrazumeva da moramo zaista da imamo svakodnevne objave? Rekla si ne bi trebalo da se ima više od jedne dnevno, ali je li poželjno baš svakog dana po jedna ili možda samo onda kada imamo šta pametno da kažemo ili da objavimo? Servisni biznisi treba da imaju objave svakoga dana. Zato što je to nešto što je praktično motor njihovog poslovanja. Svi ostali, oni koji traže posao ili oni koji žele da se pozicioniraju i tako dalje, ne moraju to da rade svakog dana. Ja to radim 4 do 5 puta nedeljno, zavisno od toga šta mi je tada u planu, odnosno šta želim da postignem. Ako želim da regrutujem više klijenata, to će biti i veći intenzitet. Ono što je važno je da mi imamo visok engagement na tim postovima, odnosno da se ljudi stvarno zainteresuju za to. Sad, tu onda opet pričamo o načinu na koji funkcioniše algoritam. Ja sam napisala e-book, imam i nekoliko kurseva, svi su za strano tržište, zato što prosto tamo upotrebljivije, ovde se još uvek ne koristi, ali to je nauka koja mora da se nauči kako se koristi. Dakle, ne ispod 3 puta, ali za servisne biznise je poželjno da to rade svaki radni dan. I zato oni imaju timove, imaju social media menadžere ili ljudi koji im održavaju mreže i fokusiraju se na te mreže koje doprinose njima. Jer ako se bavimo prodajom nakita ili garderobe ili nečeg, to nije za LinkedIn. Ako se bavimo intelektualnom svojinom, bilo kojim servisom koji je intelektualnog karaktera ili tražimo posao u kvalitetnoj firmi visokog ranga, to nećemo raditi nigde drugde nego tu. Reci mi, kakve objave su najpoželjnije? Možeš li da nam daš neki možda primer poželjne objave, onakve kakve treba da se objavljuju i nečega što je definitivno greška? Algoritam se stalno menja. Trenutno su ankete nešto što doprinosi najvećem nivou engagementa i visibility-a. Zatim PDF-ovi, dakle dokumenti koji se mogu kreirati kao neki e-book ili neki dizajn. Potom videi, ali moram da napomenem za videe, broj pregleda videa je u stvari broj ljudi koji je video više od 3 minuta, odnosno ako video traje kraće sve. Dakle, ne dobijamo informaciju o tome ko je naleteo na taj video. Ako je u pitanju slika i tekst, onda ćemo vidjeti kogod da je naleteo. Tako da ako vidimo 2000 pregleda na slici, a 300 pregleda na videu, nama je važniji podatak tih 300 nego ovih 2000, jer ćemo moći ući i statistički pogledati ko su ti ljudi, gde rade, koja im je lokacija i koga smo mi tu u stvari privukli. Odnosno, da li smo iskoristili LinkedIn kao adekvatan search engine i postavili ključne reči na adekvatan način i privukli naše customer segmente, ili smo totalno omašili i privukli ljude iz, ne znam, kojih kompanija koje nama uopšte nisu interesantne. Jel' tako? Dakle, ankete, PDF-ovi, videi, slike sa tekstom i tek na kraju tekst. Ako želimo da izazovemo veliki engagement, onda ćemo napraviti neki intelektualni konflikt, pa ćemo onda reći da 2021. ili 2020. nisu početak dekade, nove dekade, onda će oni svi da se upru da nam objasne da jeste, nama je cilj u stvari da se oni raspravljaju da nama rastu visibility. Dobro, to su već male tajne poznavalaca LinkedIna. Da. S obzirom da, eto, ukoliko objavljujemo redovno objave koje su kvalitetne po tipu, po sadržaju, po tim materijalima koji su unutra u okviru nje, reci mi da li postoji sada i neko pravilo da treba da se zahvaljujemo na komentarima. Kad to kažeš, na primjer, ako napravimo sami neki konflikt, jel treba i mi tu da podstičemo dalje komentare, na koji način mi tu dalje možemo da doprinesemo našoj većoj popularnosti? Ja to tako zovem, možda nije ispravno. Jeste ispravno. Jako je važno da odgovorimo u prvih sat vremena od postavljanja. Dakle, ne bismo trebali zanemariti ni jedan komentar u prvih sat vremena, a onda ga pustimo. Zašto? Zato što će tad engagement raste, onda će onda padne, ali pošto mi nismo tu, oni žele da se mi vratimo,
oni će onda da podižu i dalje taj engagement, onda će se mi kao uveče vratiti i odgovoriti na ostatak. To su sve mali trikovi koji povećavaju visibility, jer rekla sam statistički 2% visibility su potencijalni klijenti ili poslovni partneri ili poslovi ili tako dalje. Dakle, ljudi krenu da nešto komentarišu, naš posao je da ih ispoštujemo istog tog trenutka u tih sat vremena i da uveče završimo to. Dakle, LinkedIn nam daje 24 sata konstantan visibility. Nije važno gde smo, nije važno u koje vreme postavljamo. Važno je samo da se održi ta ljudska konekcija. To je ono na čemu oni najviše rade. Ako si se ti potrudila da ostaviš komentar kod mene, moje je da te ispoštujem i da se potrudim da ti odgovorim. Nijedna druga socijalna mreža ne vodi računa o kulturi, ne vodi računa o poštovanju, ne vodi računa ni u čemu u suštini. Oni zaista vode računa i onda te nagrade jer si dovoljno ljubazan i kulturan da ispoštuješ tu osobu. Ali čim ti odeš, oni žele da se ti vratiš i samim tim će podići to ponovo kad se vratiš. Tako da to su male igre, ali zanimljive su, da. Malo pre si pomenula statistike. Meni je recimo LinkedIn, kada sam napravila profil, moram da priznam da spadam u onu grupu ljudi koji su napravili profil, uredili ga, sve sam ja to unela onako kako treba i LinkedIn me pohvalio da sam ja sve to dobro uradila i u tom trenutku ja sam digla ruke i nisam se dalje angažovala, ali ono što je meni privuklo pažnju je u stvari ta statistika i mogućnost da ja mogu da vidim ko je to pogledao moj profil imenom i prezimenom. Reci mi, na primjer, ako ja primetim da je neko ko nije moja konekcija, interesantna je ličnost, možda se bavi nekim poslom kojim bih ja želela da se bavim, ako ja vidim da je taj neko pogledao moj profil, kako ja mogu dalje da reagujem? Je li tada u redu da pošaljemo zahtev za konekciju ili da možda pošaljemo neku poruku, da pitamo tu osobu za neku poslovnu saradnju ili kako već? Za sada to se promenilo, tako da samo premium članovi koji plaćaju mesečno, a ja recimo isto nisam premium član, na primjer, koji plaćaju mesečnu članarinu mogu da vide ko im je gledao profil. I ako ta osoba nije konekcija, a vidjela je tvoj profil, jednostavno ćeš samo poslati poruku da si vidjela da je gledao tvoj profil i pitati ga da li bi bio otvoren za povezivanje. Na engleskom to sve bolje zvuči. Ja dobijam nebrojen broj poruka. I saw that you checked out my profile, would you like to connect? I to je sve. I naravno da će se povezati. Dakle, opet pričamo, kao i na prošlom intervju, o načinu razmišljanja i o mindsetu koji mora da se promeni. I onim, ja sam ih zvala blokadama, u stvari su pogrešna uverenja koja mi vučemo još iz djetinjstva. Na globalnom tržištu, posebno na engleskom tržištu, oni jedva čekaju da se povežu. Posebno ako je personalni brand jak, ja ne šaljem pozive za konekcije više. Meni ih šalju. Ali kod nas već to malo onako škripucka, jer svi odmah gledaju ko je sa kim povezan, da li se zaista, who cares? Kome je važno ko je s kim povezan i da li se zaista znamo, ako nam daje 30.000 konekcija scope, i mi ne znamo tu osobu, a ta osoba recimo povezana s generalnim direktorom firme u kojoj mi želimo da radimo i kome je zaista važno, nikom nije važno. Dakle, treba otvoriti to, treba otvoriti prozor u svet praktično i biti potpuno nonšalantan i otvoren za povezivanje. Plus povezati se sa nekim drugim mrežama koje su van LinkedIna, koje se promovišu na LinkedInu, jer nas onda oni uvode među 100.000 ljudi koji se time bave. Dakle, da, svaki indikator da je neka osoba zainteresovana za povezivanje nije kao indikator na drugim socijalnim mrežama, jer niko nije zainteresovan ni za što drugo osim za posao i za lični razvoj, a iako jeste, lako ćemo to da blokiramo, ali tako? Tako da ja bih predložila, jer on nije slučajno došao na taj profil, nekako je naveden. Ja sve to shvatam kao signal da treba dalje uspostaviti konekciju. Reci mi nešto od korisnih alata što može povećati našu vidljivost i generalno ojačati naš lični brand su i hashtagovi, to si pomenula malo pre. Ti si rekla da imaš hashtag sa svojim imenom i prezimenom. Mislim, sa autorskim imenom. Mislim, ovim jednostavnim, da. Da, ovim kraćim.
Reci mi, da li je možda dobra ideja da i neko ko nema u planu da bude javna ličnost i kome nije možda toliko važno da se njegovo ime i prezime baš tako zna, ali je važno da ojača lični brend. Naprimjer, ja ne bih želela da budem javna ličnost, ali bih želela da malo ojačam lični brend. Je li u redu da ja napravim hashtag koji se zove Jelena Isailović? Ako si povezana sa mnom, onda ne vredi to što ne želiš, ali tako da zaboraviš. Do 3 hashtaga ulaze u URL. Znači, bilo koja 3 hashtaga da koristiš, ne moraš svoj. Ali koristiš 3 ključna hashtaga, ne više. Jer ako ih koristiš više, to će biti spam post i neće dobiti nikakvu vrednost. Tako da ljudi koji pretražuju LinkedIn ili pretražuju Google mogu doći do tvojih objava tražeći pharmaceutical industry, na primjer. Znači, to su ključne reči koje su bitne za naš profesionalni razvoj. Odabrat ćemo 3 i forsirat ćemo te 3. Dobro, hvala na savjetu. Ja sam mislila da je što je više, to je bolje, ali mi verovatno ima neke granice, a to je znači broj 3. Pa da, broj 3. Na drugim mrežama nema granice. A LinkedIn stvarno hoće da ima kvalitetan kontent i onda ljudi kad koriste mnogo, vidi se da oni u stvari ne znaju šta hoće i onda to spada u spam post i ne vidi se uopšte. Hvala ti na tom savjetu. Eto, naučili smo nešto novo, u stvari naučit ćemo svašta novo večeras od tebe, ovo je samo jedan deo. A evo, voljela bih da pročitam jedno pitanje koje je u međuvremenu pristiglo na Facebooku od ljudi koji prate ovaj naš live stream. Dragan Korničar je postavio ovo pitanje, a ono glasi: LinkedIn Premium omogućava povezivanje sa članovima koji nisu na nivou povezanosti, koji bi omogućio kontakt. Koje je Ivanino mišljenje o Premiumu i da li ga preporučuje? Premium je jako dobra stvar ako smatramo da će nam e-mail omogućiti da se povežemo sa ljudima s kojima se drugačije ne bismo povezali. Tako da taj e-mailing, a zove se in-mail, nam stvarno daje mogućnost da pišemo kome god. Sad je pitanje da li će ta osoba zaista otvoriti to. Moje iskustvo je ponovo da se povežemo sa B konekcijama koje nas mogu direktno predstaviti ključnoj A konekciji i na takav način ostvariti kontakt, nego pisati direktno Arijani Huffington. Vrlo je teško da će ona to otvoriti, ali ako smo povezani s njenim asistentom, vrlo je moguće da hoće. Tako da Premium ima veću vrednost u stvari u nekim drugim stvarima, a to je pre svega LinkedIn Learning koji smo povezali, gde sam ja trebala, da nije bilo COVID-a, da snimam taj kurs, nadam se da će biti, koji nam daje mogućnost da pristupimo svim kursevima najkvalitetnijih stručnjaka u svetu ili sami postanemo kreatori tih kurseva po jako povoljnim cenama. Jer nekih, ja mislim da je $65 mesečno taj premium i za tih $65 mesečno mi imamo bazu od 10.000 stručnjaka koji nam daju odgovore na sva moguća pitanja, da pri tom je to sigurno provereno od strane LinkedIna i da su te informacije tačne. Tako da premium da, ako idemo kroz proces lične edukacije i ako smatramo da ćemo tim mailom zaista doći do osobe koja je ključna, ali te osobe uglavnom imaju administratore i teško da će biti oni ti koji će to pročitati. Da, hvala ti na odgovoru. Nadam se da će Dragan biti zadovoljan odgovorom i da ako se dvoumio da li da uplati taj premium ili nije ne. potrebno. Pa ti si malo prepomenula da nemaš premium. Ja sam ga imala, ali nisam videla neku eksplicitnu vrednost u tome jer nisam učila sa LinkedIn Learninga. A sa druge strane mi je visibility sam po sebi tako visok da sam preusmerila tu investiciju na neke druge stvari i ljude koji mi održavaju to pre nego na sam premium. Imamo još jedno pitanje. Postakla si naše gledalce da se uključuju. Ja sam jako srećna. Ja samo želim da znaju da je mogućnost neograničena i da im je sloboda na dohvat ruke u svakom mogućem smislu i da ne moraju da zavise ni od jednog sistema ako nauče ovo da koriste. To je to.
Evo naredno pitanje pristiglo nam je od naše predsjednice Aleksandre Borović, a ona je željela da zna da li možeš da nam daš možda neki recept kako da jedan mlad stručnjak koji nema nešto mnogo iskustva postupi da bi poboljšao svoje šanse da pronađe posao. Ja bih rekla da bude izuzetno kreativan i da se bavi kreiranjem kontenta koji će pokazati njegovo znanje. Mi svi imamo izuzetno visok stepen znanja u određenim oblastima i iz mog iskustva ljudi s ovih prostora izuzetno široko opšte znanje koje nije slučaj takav u inostranstvu, a nismo svesni toga. Dakle, ako je neko mlad, ako još uvijek nema iskustva, a želi da se afirmiše u nekoj oblasti, najbolje je da bude kreativan, da krene da gradi svoj newsletter, da krene da piše članke, da krene da kreira content, da kreira video. Ne mora on da priča na videu ako se osjeća neprijatno. Postoji toliko načina da se prezentaciono prikaže neki video, da bi se videlo da on nešto zna. I naravno da krene strategijski da gradi svoju mrežu. Dakle, napravi se lista kompanija za koje želimo da radimo. Napravi se lista ljudi koji rade u tim kompanijama do kojih mi možemo doći. Proceni se od 1 do 10 koliko su ti ljudi spremni da nam pomognu i obrati se tim ljudima. Ja sam 246 puta bila odbijena za objavljivanje knjige, 247. put sam prihvaćena i knjiga je postala bestseller. Odbijanje je samo proces i samo učenje, dakle ne shvatamo ništa lično i krenemo da se gradimo i pre završetka fakulteta i pre izlaska na to tržište. Jer ako smo mi bolje izgrađeni na tom tržištu, veće su šanse da ćemo dobiti bolji posao, samim tim i veću platu, tako? Odnosno više će biti rangiran naš servis i bit će skuplji. Da, i oni će kontaktirati nas. Nećemo morati da imamo samo ono ograničeno vreme koliko traje razgovor za posao, pa to je sad pitanje trenutka. Dopasti se nekom ili ne. Tako je. To, na primjer, u moje vreme, sad će tetka da krene, ali u moje vreme to nije bilo tako, jer nije postala ta mogućnost. Sada mladi ljudi imaju toliko fenomenalnu mogućnost da budu viđeni, jer sve te velike kompanije imaju internship programe, koji su preko nekog leta i koji garantuju zaposlenje u visokim korporacijama na širom sveta, ali šta će oni vidjeti u nama? Oni moraju da vide nešto, oni će nešto googlaju, oni će nešto da traže. Ako je neko objavio neku pesmu ili neki blog ili neki stih ili napravio svoj web sajt ili se bavi grafičkim dizajnom pa već ima paletu nečega što je sam kreirao, pa naravno da će on, jer on je već uložio trud biti prvi pozvan. Da, verujem da će ovi savjeti dosta biti od pomoći. Da pre svega malo podstaknu mlade ljude, pomenula si i studente, mislim da je to odličan period u životu, da još uvek imaju vremena, ne gori im pod nogama, da im je važno da budu konstantno zaposleni, već eto da malo rade na svom ličnom brendu i da ispituju tržište. Mislim da je to također jako važan deo potrage za adekvatnim poslom. Naravno, jer oni moraju znati šta žele, ishod je važan. Jer ako mi radimo nešto, ne znamo zašto to radimo, ne znamo u kojoj kompaniji želimo da radimo. Imamo samo viziju da kad završimo fakultet neko će nas zaposliti, to nije poenta. Poenta je da ja znam tačno šta želim, da znam tačno gde želim i kako želim to da ostvarim i da onda to realizujem. A što ranije znam to, veće su šanse da ću na vreme doći do tog rezultata. Ja? A LinkedIn je alat koji će mi omogućiti da dođem do tog ishoda, a ne do samog prisustva. Prisustvo kao prisustvo nije vrednost. Evo imamo još jedno pitanje, a postavila ga je Emina koja prati naš online događaj. Nju interesuje da li savjetuješ da se napravi LinkedIn profil za online prodavnicu? Sve može biti pokriveno u LinkedInu. Dakle, samo će zavisiti koja je naša ciljna grupa, koji su takozvani customer segmenti. Ja ne idem za idealizacijom klijenta, zato što dok dobro ne istražimo tržište, to može da bude pogubno za posao. Ali koje su to naše ciljne grupe i koji je to value proposition, odnosno šta mi to nudimo? Kome pričamo to? Jer ako ja pomažem coachevima, konsultantima, service-oriented biznisima, verovatno neću biti dobar izvod za prodavnicu klavira. Ja? Ali ako ona ima proizvod koji
može da zadovolji određenu ciljnu grupu. Poenta je samo da zna tačno koju ciljnu grupu, šta ona to nudi, kakav je odnos između ciljne grupe i te ponude i kako će to da izloži. I tu je sad važan skill storytellinga i na koji način ćemo mi kroz svoju priču izneti vrednost tog proizvoda. Jer ako mi prodajemo kreme i ja i ti, a ja ispričam priču tako da izazovem emociju i da se neko rasplače bez obzira što mu ne treba ta krema, on će je kupiti od mene. Znači, to je sve set nekih sposobnosti i upotrebe alata da bi to sve leglo na svoje mesto. I to je upravo ono što ja radim. Dakle, nema granice. Sve može da se proda od cipela do intelektualne svojine. Sad kad si ja to izgovorila, to nema granica, jedno pitanje mi je palo na pamet. A to je, dobro, naravno, LinkedIn je mreža na kojoj su povezani ljudi sa različitih krajeva sveta. Ti si u prilici da sarađuješ sa ljudi iz 30 različitih zemalja. A reci mi, da li možda nešto što će biti dopadljivo ljudima u Srbiji nije prihvatljivo za ljude iz nekih drugih kultura? Da li trebaju o tome da vodimo računa? To mi je omiljeni deo. Jedan moj klijent je HR direktor Pepsija za ceo Middle East. I on me je pitao, ok, ali da li će ovo biti funkcionalno za mene, isto kao što je funkcionalno za američko tržište. A ja sam njemu rekla, zašto to tako misliš? On je rekao, ja dolazim iz islamskog sveta i kod nas to drugačije funkcioniše. Ja sam mu rekla, ja sam se... Ne vidim da je to išta bolje u bilo kom ili lošije kontekstu. Dakle, način na koji ćemo mi izraziti sebe, svoju priču i predstaviti svoj brand mora da priča tom klijentu, tom customer segmentu. Neće neko iz Amerike pričati na isti način kao ja ako želim da osvojim naše tržište. A neće niko ni iz Saudijske Arabije pričati isto kao ja ako želi da osvoji Saudijsku Arabiju. Dakle, važno je da znamo, zato taj moj framework koji koristim da pomognem biznisima se zove 963. Mi moramo da znamo biznis model u 4 ujutru i da znamo šta nudimo, kome nudimo, zašto nudimo, kako nudimo i kako zarađujemo na tom. Da bi znali šta da predstavimo. Jer ako se ja pojavim i ispričam priču koja ne rezonuje sa mojom targetnom grupom, ja nisam ništa uradila. A istu stvar, ponovo, ako prodajemo on i ja, pa verovatno će možda čak i njegovi Saudijske Arabije kupiti od mene jer sam plavuša, ali dakle, moramo da znamo psihologiju naše targetne grupe i kako da dođemo do emocije. Na koji način mi možemo emotivno da triggerujemo nekoga da izazovemo akciju kupovine, odnosno angažmana. Zato ja volim svoj community jer je toliko kulturalno diverzifikovan. I mi svi imamo jako velike kulturološke razlike, ali koristimo isti sistem, samo nam je marketinška poruka drugačija. Dakle, krajnji deo tog frameworka je marketinška poruka koja rezonuje kroz LinkedIn sa našim biznis modelom. Kulturološki istu stvar ćemo on i ja predstaviti drugačije, ali ćemo imati isti rezultat. Da, to je upravo ta razlika u ciljnim grupama, ali i naravno moramo se i njima na neki način podrediti, odnosno prilagoditi njihovim potrebama. A možeš li da nam daš neki savjet oko izgradnje nekog sopstvenog brenda, odnosno međunarodne karijere iz Srbije? S obzirom da je tebi to pošlo za rukom, pa recimo ako neko želi da krene tvojim stopama, koji su tvoji savjeti? Ponovo dolazi na scenu ta ljudska konekcija i ponovo dolazi na scenu to emotivno povezivanje sa ljudima. Jako je važno da mi kada radimo nešto, radimo to u skladu sa svojom svrhom i u skladu sa onim što mi zaista jesmo i da autentično stojimo u tome. Svaka osoba na ovom svetu će bolje rezonovati sa nekim ko je prirodan i autentičan nego sa nekim ko se predstavlja da jeste, a zapravo nije. Tako da moj jedini savjet bi bila core vrednost mog biznisa, a to je integritet, ljubaznost i takozvani lovability. Mi nemamo reč za to, ali to je frekvencija love na bav, odnosno frekvencija ljubavi.
Jedna od mojih klijentkinja je bivša izvršna direktorka Forbesa Baltika. Dakle, ne bi se očekivalo da ona angažuje nekog iz Srbije. Sasvim je prirodno da angažuje mene. Zašto? Zato što se osjećala sigurno i stabilno kada radi sa mnom. Ljudi reaguju emotivno i jako je važno da imaju poverenje u nas. Da steknemo takvu reputaciju da sve što se dešava ako smo servisno orijentiran biznis se dešava samo između nas. Odnosno da ćemo mi dati sve od sebe da pomognemo, na primjer, razvoju tog biznisa, a da će se ta osoba u svakom trenutku osjećati sigurno i da je nećemo triggerovati. Znači, opet smo se vratili na istu stvar i zato ja stalno kažem LinkedIn je alat. Sutra će se pojaviti neki drugi alat, recimo Clubhouse koji je sad neviđen hit ili TikTok koji je bio, sad ne znam što se dešava. Ja tamo nikad nisam bila. To su sve samo kanali prodaje i distribucije. Ključ je ljudska konekcija i ta rezonanca između ljudi. I onda nije važna poziciona funkcija, nije važno poziciono liderstvo, nego inspirativno liderstvo. I mi se svi povezujemo i dalje tako rastemo zajedno. I šta se onda dešava? Dešava se da sam ja pozvana u Microsoft i da ću pozvati naravno svoje najbolje klijente u Microsoft. I šta će se dalje desiti? Desit će se da će Microsoft šerovati tu objavu i da smo mi svi zajedno povezani sad sa čitavom grupom executiva iz Microsofta. Mislim, a ona je iz New Yorka, ja sam iz Novog Sada, on je iz, ne znam, Dubaja, nebitno. Ne postoji ni geografska, ni vremenska odrednica, ništa ne igra ulogu. Hvala ti na tom odgovoru. A evo imamo još jedno pitanje. Petar Ilić rekao je kako mu se dopalo što smo čuli dosta o strategijama za pronalaženje dobrog zaposlenja. A možeš li da nam kažeš nešto o strategijama za pronalaženje partnera za pokretanje sopstvenog biznisa ili nekog ko bi bio voljan da nam u tome pomogne? Donekle si započela već odgovor na ovo pitanje sad ovim poslednjim rečenicama gde si pričala o tvojoj saradnji sa Microsoftom. Ja dobijem 1000 takvih poruka dnevno. Vidjeli ste kad smo se logovali moj profil na kom je bilo već, ne znam, jedna poruka u tih par minuta. To je potpuno prirodna stvar na LinkedInu. Na Instagramu će to otići u neki, ne znam, onaj separate folder ili na Facebooku i tako dalje. Ovdje su svi sa kredibilitetom i ostvarivanje partnerskog odnosa i saradnje je prirodna stvar. Ono što se meni dešava sa našim ljudima je da kada ja ponudim partnerski odnos ili saradnju, kreće analiza, pa kreće šta ona sad u stvari hoće, pa šta ona to sad, toga nema tamo. Dakle, tamo ide jednostavna poruka, primijetila sam da se baviš time, izuzetno sam impresionirana tvojim poslom, da li bi želeo se čujemo 15 minuta, razgovor se odigra 15 minuta, utvrdi se prvi naredni korak, ide se tim malim koracima kao ostvarenju saradnje. Dakle, meni je sada stigao mail pre nego što ćemo krenuti od jedne žene koja se bavi prodajom biznisa. Ja sam nju pomenula prošli put kad smo ti i ja imali razgovor. Ona se sad ponovo javila, objavljuje knjigu i želi ponovo da sarađuje sa mnom. Takve saradnje su neograničene. Možda to nije direktna saradnja gdje se vrši neka zarada, ali moje prisustvo uz nju kao osobu kod koje dolaze biznisi koji treba da budu dalje plasirani i njeno prisustvo uz mene gdje će vidjeti biznisi koji treba da budu dalje plasirani, očigledno ima jasnu saradnju. Ako neko ima servisni biznis i želi da se unapredi, sasvim je prirodno da će levitirati ka meni. Ako ja unapređujem servisne biznise, a taj neko ima da ponudi neku win-win poziciju, sasvim je prirodno da ću ja to da sagledam. Dakle, otvorenost, iskrenost i direktna komunikacija u samo jednoj rečenici. Ne elaborati, ne predstavi ništa. Znači, ključna reč je da oni to kažu support. How can I support you? Ili tako nešto. To sve rešamo. S obzirom da je većina korisnika LinkedIna svoje biografije postavilo na engleskom jeziku, je li to savjet da i mi koji smo sa ovog podneblja tu društvenu mrežu, odnosno tu platformu,
koristimo isključivo na engleskom jeziku. Opet zavisi šta nam je cilj, šta je ishod onoga što želimo da postignemo. Ali s programerske strane sasvim je prirodno da će database, baza podataka tih informacija biti mnogo veća na engleskom jeziku, pa će konkurencija biti mnogo veća, ali onda igramo i u većem rangu i sa većim kompanijama. Ako se bavimo lokalom, ako želimo da rastemo na lokalu, ako želimo da radimo na našem prostoru, onda ćemo se fokusirati na naš jezik. Ja uvek savjetujem engleski, zato što nikada ne znamo kada to neko može da vidi, a naši ljudi, uglavnom svi znaju engleski kao svoj drugi jezik, vrlo prirodno. Da, ja sam baš skoro u razgovoru sa svojim prijateljima kad smo razgovarali o LinkedInu, ja sam im govorila o ovom našem razgovoru i temi o kojoj ćemo pričati. I tu se provukla jedna rečenica koja mi je bila vrlo interesantna, a to je da oni doživljavaju LinkedIn kao neki časopis, kao da smo dobili to ekskluzivno pravo da sad budemo na naslovnoj strani i da smo mi pritom urednici te naslovne strane i imamo tu mogućnost da napišemo šta god želimo o sebi i kako god hoćemo da se predstavimo i samo je pitanje trenutka kada će neko otvoriti baš taj časopis na kom smo mi. To je jako lepa metafora, jako mi se sviđa i savršeno pristaje ovoj priči, da. Da, to je upravo i razlog zašto je poželjno da bude i na engleskom jeziku, jer onda se negde i širi broj ljudi koji će razumeti to što je objavljeno. Jer mislim da je mali procenat ljudi koji bi želeo sad da odlazi na Google Translate, da kuca ono što smo, da kopira ono što smo. I uglavnom ljudi koji su tamo znaju. Dakle, to su verovatno, dakle, to je druga populacija u odnosu na druge socijalne mreže. To je populacija koja se bavi svojim sopstvenim razvojem svojeg biznisa, populacija koja u mindsetu rasta i populacija koja ima veće platežne mogućnosti. Sad, opet zavisi šta mi želimo da postignemo ili šta nam je ishod. Ako prodajemo kolačiće, onda ćemo sigurno veći uspeh imati na Instagramu. Ako prodajemo, znači ja opet kažem intelektualnu svojinu i to naglašavam, jer smatram da su ljudi s našeg prostora ubedljivo sposobniji i ne znam, možda sam ja sklonija tome, ali takvo je moje iskustvo. Samo nisu svesni da mogu da upakuju svoje znanje u proizvod koji može da se plasira, onda im je mesto tu. I ja sam primetila da se kod nas LinkedIn ne koristi ili se koristi pasivno i to je razlog zbog kog sam željela da pričam o tome, zato što to može da bude potpuna promjena, ne samo poslovna, nego promjena života ako se uspostavi adekvatna konekcija. Moja drugarica je radila u Zagrebu u jednoj firmi, postavila je neki post, video je dečko iz Praga koji je pozvao da dođe u jednu od najboljih svetskih banaka, zove se Barclays, jel? I ona je tamo otišla i počela je da radi kao programer, a onda su se i njih dvoje, jel? Tako da je ona pronašla i muža i posao i sve ostalo što je bilo potrebno. Samo jednim postom. Ja dalje ne bih komentarisala. Ništa, nakon ovog razgovora svi ćemo objaviti po jedan post. Da vidimo šta će da se desi. Ne znam da li se računa što sam ja jedan Biedermeier skoro uhvatila, to je možda... Savršena priča. Savršena priča za jedan novi LinkedIn post. Malo šale nije na odmet. Reci mi, to pitanje smo najavili da će naši gledalci dobiti odgovor na njega, a eto nisam ti ga postavila do sada, bilo bi skroz bez veze da ga preskočimo, a mene interesuje onaj deo tvoje LinkedIn karijere, na koji način je zapravo tvoj brand postao verifikovan i viralan na Google zahvaljujući LinkedInu? Zbog hashtaga. Jer svakim tim uključivanjem mog ličnog hashtaga u LinkedIn URL i svakom reakcijom korisnika Google je sabirao te, ajde da kažem uslovno rečeno, proizvode. Ja volim da kažem da se te sve igre igraju na jednom otvorenom tržištu, ali se zna ko sa kim u timu igra. Na neki način Microsoft, Google i LinkedIn, a s druge strane Apple i Amazon.
Tako da naš zadatak je da budemo prisutni na obe pozicije, ali da iskoristimo tehničko znanje i algoritamsku upotrebu kako ćemo na tim pozicijama da se dobro pozicioniramo. Dakle, ako ja koristim svoj lični hashtag i LinkedIn da ga uključi u svoj URL i ja znam da će on biti triggerovan svaki put kad neko reaguje ili ostaje komentar, svaki put kada ja ostavim komentar, onda ću ja dalje da se igram. Pa ću reći ovako, prokomentarišite sa hashtag Catherine B. Roy i ja ću vam poslati link za besplatan e-book. Šta će se desiti? 60-70 ljudi će ponovo pomenuti moj hashtag. Šta će se desiti? Moj hashtag će početi da se rangira visoko i Google će kupiti te poene. A šta će se desiti na Amazonu i na Apple? Ništa. Dakle, šta ja moram da uradim tamo? Moram da imam svoj podcast. Kako će se zvati podcast? Pa naravno Catherine B. Roy Show. Zašto? Zato što je to moj hashtag, zato što je to moj lični brand, zato što želim da bude na taj način identifikovan tamo. Šta će se onda desiti? Svakom objavom moje epizode i distribucijom na sve kanale, postoji i Google Podcast, Google će ponovo prepoznati moje ime. Ukrštanjem tih mreža, a to je čista informatika, mi dobijamo visok rating i onda tražimo od Google verifikaciju. Kad nas Google verifikuje, on sakupi sve informacije sa svih mogućih mesta i mi skočimo kao javna ličnost i to je onda nešto što nas rangira kao eksperta, mene lično za online poslovanje ili nekog drugog za nešto drugo. I Google Knowledge Verification imaju samo ljudi koji su ili muzičari ili umetnici ili javne ličnosti. A posle sledi Wikipedia do koje još nismo stigli. Znači sve to je u stvari čista informatika. Samo treba znati kako da iskoristimo to. Reci mi, da li si ti primetila da nakon tog momenta kada ti je profil postao verifikovan, da li si dobijala neke možda ozbiljnije ponude poslovne? Tada su krenule ozbiljnije ponude. Jer mojim objavljivanjem činjenice da me je Google verifikovao, jer moramo uzeti u obzir da moje autorsko ime jeste registrovano u Zavodu za intelektualnu svojinu i ja imam copywriting na njega, ali ja nemam fizički opipljiv dokaz osim tog dokumenta da sam to ja. Meni je jako važno da Google verifikuje to, a Google je verifikovao dakle sva moje dokumenta i moju ličnu kartu i pasoš i knjigu i izvod iz Zavoda za intelektualnu svojinu i tako dalje. Ja sam sada mirna po tom pitanju. I prosto tom verifikacijom, pa sasvim je normalno, ako neko ima credibility panel na kom su Google, Amazon, ne znam, Mindvalley, Goldman Sachs, Microsoft, da će sledeći biti T-Mobile. Ja samo koristim svoja predznanja koja nisam imala prilike da koristim ranije iz informatike i da se malo igram. Usavršavam svoja znanja iz elektronskog poslovanja. Moram da opravdam njihov poziv i to što su oni mene pozvali da radim na tome i onda kada ostvarimo zajedničku saradnju i win-win, to je opet podizanje kredibiliteta. Dakle, sve je kredibilitet i samim tim rastom raste naša vrednost, naše pozicioniranje i šta se meni dešava? Ja ne dolazim u situaciju da pregovaram oko nekog javnog nastupa tako što oni ne znaju ko sam ja, pa sam ja poslala prijavu, pa oni mene istražuju. Ja čak ne želim to. Znači, ja pregovaram tako što sam ja već došla, oni već znaju ko sam i mnogo je jednostavnije. Ne tražim baš pastrmku ko Sting kad je dolazio u Novi Sad, ali ne tražim ni ništa manje. Moj cilj čitavom ovom pričom je samo da motivišem naše ljude. Ne moraju da zavise od odluke jedne osobe. Postoji toliko milijardi ljudi na ovom svetu koji mogu da donesu mnogo bolju odluku. S obzirom da se sve ove platforme putem kojih možemo da komuniciramo sa ljudima maltene na svakodnevnom nivou menjaju, to je tebi sada primarni posao, primarno zanimanje. Reci mi koliko ti vremena i truda to oduzima svakodnevno. To je samo praćenje, da budeš uvek u toku sa tim najnovijim informacijama koje su za tvoj posao sada vrlo važne.
Meni ne mnogo, jer dobijam informaciju od LinkedIna o svakoj promjeni kao jedan od influencera, tako da je moj posao da sagledam šta je novo, a novog će biti jako mnogo i ja jedva čekam da počnu live streaminzi i sve ostalo, audio, roomovi i ostale stvari koje oni planiraju, jer ne fokusiram se na ostale platforme. Dakle, mi moramo odabrati jednu platformu za sebe i za pozicioniranje, uvladati njom. Moj posao se svodi na to da ja budem autor kontenta. To isto tako ne postavljam ja, niti vodim račun o tim administrativnim stvarima, više to sam delegirala, ali ja sam ta koja će da odluči da li će nešto da bude postavljeno ili neće. Tako da više sam ja sada opredeljena na unapređenje svog znanja o online poslovanju, da mogu da dovedem klijenta do rezultata koji njemu treba, nego što se bavim socijalnom mrežom. Jer LinkedIn je samo jedan od 9 elemenata biznis modela. Ako smo 8 omašili, neće to biti dobro, neće to dobro funkcionisati. Dakle, inspiracija stoji, sve to stoji, ali nije to tako jednostavno, ali može da se nauči, to je point. Pomenula si već par puta tih 9 elemenata LinkedIna. Možeš li da nam otkriješ koji su, da bismo i mi obraćali pažnju na njih? 9 elemenata biznis modela. Tako. To je, ako pričamo o našem biznisu, moramo da znamo, opet ću možda koristiti engleske termine, ali customer segmente, znači našu targetnu grupu, moramo da znamo value proposition, odnosno šta tačno mi nudimo, u kojim opsezima, koje su cene, na koji način, kakve su vrste naplate, kakav je revenue stream, kakva nam je struktura troškova, da li se uklapa u taj revenue stream, na koji način komuniciraju taj value proposition sa našim customer segmentom, odnosno kakva je veza između proizvoda ili servisa koje mi nudimo i osobe koja će da bude konzument toga, koji je kanal, a to je LinkedIn, kakve aktivnosti treba sprovedemo, koji nam resursi trebaju i ko su nam partneri. Znači, to sve kad rešimo i kad imamo taj business growth plan, onda učimo LinkedIn koji ima 6 elemenata: profil, algoritam, SEO, SSI i visibility, odnosno engagement. Znači, to je sad dublji sklop. A najdublji sklop dalje ide marketing, messaging, kreiranje kontenta i praktično klasična promocija koja će dovesti našeg potencijalnog kupca do onog što mi možemo da ponudimo. Znači, to je neki scope elemenata za koji treba minimalno 2 meseca da se savlada i da se nauči da bi se izašlo. Ali ako pričamo o nekom ko traži posao, onda ćemo prosto otkucati Apple, naći zaposlene u Apple-u, povezati se sa njima i pokušati da ostvarimo komunikaciju. Pa je to simplifikacija. Dakle, LinkedIn je rudnik zlata, ako znamo tačno koje zlato tražimo. Jel može tako? Tako? Mislim da je to sjajna rečenica u kojoj zapravo treba svi da se pronađemo. Treba da otkrijemo prvo u sebi šta želimo i šta nam je potrebno, onda ćemo lako pronaći put do toga. Mm-hmm. Želela bih da pozovem i našeg potpredsednika Mense Srbije, Predraga Đukića, koji je ovde prisutan sa nama na ovom našem Zoom sastanku. Verujem da je Teđi ova tema vrlo interesantna i rekao mi je da ima pitanje koje bi želeo da ti postavi, a s obzirom da je ovde, mislim da je baš bez veze da mi tekstualno pošalje pitanje pa da ga ja pročitam. Teđi, izvoli da čujemo tvoje pitanje. Hvala, Jelena. Ja prvo da se zahvalim Ivani što je podelila neka svoje znanja i da kažem da je ovo stvari jedan značajan podsticaj koji može da inspiriše ljude da se priključe jednom fenomenalnom alatu što je LinkedIn, definitivno. Ali bih volio da kažem isto da treba to gledati kao investiciju. Dakle, jako lepo slušati nekog ko je tome uspeo, ko je pristupio vrlo studiozno tome, posvetio se, shvatio kako to sve funkcioniše, a potom rekao je možete to vi ako sam ja mogla. Hoću da kažem samo da pripremim ljudi da je to svaki post je zapravo investicija. Dakle, nešto moramo da uložimo. I kada ga postujemo, znači mi se zadužili. Neko vreme ćemo morati da provedemo sa njim. Prvo, nešto što ode nesvesno, a to je da gledate šta se dešava. Znači, to je isto kao na drugim društvenim mrežama, to je jednostavno vuče čoveka.
To je jedna stvar, ja danas pokušavam toga da se rešim, jer to čisto gubljenje vremena, tako da doživljavam barem. S druge strane, Ivana je pomenula komentare. Komentari će da stižu, a onda će da stiže i više, i onda sve više, a počne da stižu i neke poruke. Jer recimo sad Ivana, ja sam pričao sa Ivanom da on ima preko 100 poruka koje čekaju njen odgovor. Svaka ta poruka koju je dobila, svaki komentar koji je neko postavio, u stvari traže vašu reakciju. I ja sam se prešao, pa sam otišao na put. Postovao sam, bilo mi je bitno, otišao sam na put i onda sam ušao u problem zapravo. I mi na telefonu dočekao da odgovaram na desetine komentara, od kojih neki su bili provokativni, neki nisu bili ni prijatni i tako dalje. Ali moram da pohvalim, LinkedIn je zapravo zaista, da kažem, mreža kulturnih ljudi. Imao sam samo 2 osobe koji su ekstremno nekulturne, što je hejteri, ali onako najgorem smislu, a komuniciram sa stotinama. Tako da je to stvarno vrlo, vrlo pohvalno. I sada, ja bih ovdje postavim jedno pitanje, a to je, Ivana, šta bi bila tvoja, kažem, najveća greška koju si napravila na LinkedInu? Dakle, šta ne bi sigurno više uradila? Da možeš da se vratiš, da bi promenila odluku u tom trenutku, pošto mislim da na greškama izuzetno se dobro uči i ne moram da ponavljam tuđe greške, to bi bilo neko idealno. Eto, to je bilo pitanje koje bih ja imala. Prvo, želim da kažem da mi je jako drago što si ti ovde i što smo se ponovo povezali. Najveća greška koju sam ja napravila je što sam otišla na live nepripremljena. Live je tek počeo bio. Ja sam bila jedna od beta usera live-a, a recimo ovo je sad live, jel tako? Ali mi znamo o čemu pričamo. Dakle, svaki nastup ima vrednost i mora da ima svoj tok. I svaki taj live ima formulu po kojoj se radi, kao što svaka kreiranje kontenta ima svoju formulu. Ja sam izašla na live i koristila sam alat koji streamuje na sve socijalne mreže u isto vreme. I onda sam počela da dobijam upravo to, komentare, a da prvo nisam znala sa koje mreže stižu, ko ih uopšte postavlja, da li su validni, na šta ja treba da obratim pažnju, kako da reagujem. Nisam imala moderatora koji mi je vodio taj live i našla sam se u situaciji da od siline tih porukica koje su stizale na tom alatu, ja sam izgubila koncentraciju i nisam iznela to na onom nivou na kojem je trebalo. To je bilo simpatično, ali ne bih ja to više tako. Tako da sad je uvijek neko sa mnom da bi ispratio to i upravo meni skrenuo pažnju na ono na što ja zaista treba da odgovorim. Ovo se kažem upravo jer kreće taj beta test audio roomova, koji će biti najmoćniji alat koji sada radi Clubhouse, recimo. LinkedIn to integriše. Ok, bit će samo glas, nećemo se mi videti, ali opet nekad ostane uključen taj voice, opet to ostane, opet to neko snimi, opet to ostavlja trag, jel tako? Znači, ne bih više nepripremljena dolazila nigde. Znači, da kažem ovako da je neuspeh u pripremi i priprema za neuspeh. Upravo tako. Trećom može da se izbriše. Do svih mreža. To je, ja mislim, odličan savjet. Za sve ljude koji možda žele da iskoriste kasnije te audio roomove kad se budu pojavili, pa dobro, da znamo da se na samom početku pripremimo za korišćenje njih, da pripremimo neku taktiku ili eventualno, kao što ti reče, nekog pomagača. Jeste. Ja bih voljela da to budeš ti sa mnom uvek. Pa dobro, hvala ti na tome. Nisam mislila pomagača, nego koautora, na primjer. Da, to ume da bude jako riskantno, jer live-ovi su poprilično nezgodna stvar. Jedna stvar je kad se to radi u zdravom okruženju, kakva je sad Facebook stranica Mensa Srbije, a druga stvar je kad se to radi na svim socijalnim mrežama gde ja zaista ne znam ko me prati. Dakle, ja sam u poslednje vreme imala kreiranje nekih lažnih Instagram profila u moje ime i kontaktiranje ljudi koji mene znaju. Mi smo jedva sprečili to prijavama tih profila, ali sve te stvari takozvanog tehnološkog cyberbullinga su prisutne. A na LinkedInu ipak ne toliko. Ipak postoji zaista neka zaštita i protekcija. Osim ako stvarno ne uzmete alat i ne streamujete ko ja svuda. Ništa, hvala ti onda na toj greški.
pa si onda ukazala i našim ostalim Radit ću to gledaocima. ponovo, ali pametno. A onda ćemo verovatno da se družimo i po treći put, a tad ćeš nam preneti utiske. Verovatno neće biti tema LinkedIn, ali nema veze. Imaćemo jedno pitanje koje će se ticati upravo toga. Svog iskustva. Da. Zaboravih malo pre da se zahvalim Peđi na pitanju. Hvala ti, Peđa, unapredio si ovaj naš razgovor i svakako, verujem, doprineo i svojim komentarom, zato što je i Peđa ozbiljan poznavalac LinkedIna. Mogu samo kažem da mi je bilo izuzetno zadovoljstvo. I nama. Vidimo se u postovima i člancima, šta drugo vam kažem. Vidimo se. Hvala, Peđa. Sada, s obzirom da evo ja pratim ove naše komentare na Facebooku, mislim da smo odgovorili na sva pitanja. I evo već je prošlo sat i 20 minuta od kako razgovaramo, proletelo je, ali zato što imamo baš dosta stvari o kojima je trebalo da se popriča, da nam objasniš, da bolje razumemo. I verujem da si mnoge ljude još i podstakla da kasnije još malo sami tragaju za nekim pitanjima i za odgovorima o ovoj mreži koja može da im bude jako korisna. Mogli bismo već da privodimo kraju ovaj naš razgovor. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala ti na svim informacijama koje si nam dala. Bilo je jako fino slušati te. Naravno, jeste bilo tu stranih reči, ali prosto zato što je to mreža koja, ja mislim da i ne daje mogućnost da bude na srpskom jeziku, sve je maltene na engleskom, da. Ali verujem da su i naši gledalci u velikoj meri bili pripremljeni na to i da su i sami korisnici LinkedIna, pa im to, verujem, nije smetalo. Pa nisu toliko puno, mogla sam više. Videla se da se trudiš da prevedeš čak i ono što do sada možda nisi prevodila. Hvala ti na tome. Video se taj trud i želja da svojim ovim slušalcima prikažeš to onako najjednostavnije moguće. Kako bismo svi razumeli, naravno, i na kraju otišli sa ovog razgovora sa nekim znanjem, bogatiji za dosta novih informacija. Htjela bih da se zahvalim i našim gledalcima koji nas prate redovno. Mi se trudimo da kada organizujemo ove naše online događaje pripremimo nešto što može samo da vam unapredi vaše slobodno vreme koje ste odlučili da provedete sa nama i da kasnije te informacije možete pametno da iskoristite i eventualno nekom da prenesete ko će također to pametno iskoristiti. Naravno, u planu je da nastavimo sa našim online događajima, iako sada konačno možemo da se družimo uživo, ali ovako nam je sjajna prilika da se družimo sa ljudima koji su možda udaljeni od nas, pa evo ja imam jedinstvenu priliku da budem u istoj virtualnoj prostoriji sa Ivanom koja je u Novom Sadu, ja sam u Kruševcu, ali trenutno doživljavam kao da smo zajedno. I to je jedinstvena prilika koju nam ovi naši online događaji pružaju. Hvala vam što nas pratite. Ukoliko imate bilo kakvu ideju da nam predložite neko ko bi mogao da bude naš gost, slobodno napišite u komentarima. Mi smo uvek otvoreni za dobre predloge i želela bih da vas pozovem da naravno pratite naše društvene mreže. Tu ćemo i dalje objavljivati ideje koje ćemo sprovoditi u narednim danima. Naredni online događaj bit će najavljen na svim našim društvenim mrežama, pa vas pozivam da to pratite i da nas ponovo gledate. Do tada, veliki pozdrav!